Samo nastavite da ginete za nas. Evropska unija upumpala nova sredstva Ukrajini. Uoči sameta Evropske unije i Ukrajine, Savjet Evropske unije saglasio se danas sa novim paketom vojne pomoći Kijevu, koji je vredan 500 miliona evra. Pored toga, sedmog po redu paketa pomoći, koji u okviru takozvanog Evropskog mirovnog fonda, odlučeno da se izdvoji još 45 miliona evra za obuku ukrajinskih vojnika koji obavlja misija vojne pomoći Evropske unije. Ukupni doprinos Evropske unije u okviru Evropskog mirovnog fonda za Ukrajinu je 3,6 milijarde evra. Međutim, merama pomoći za podršku vojsci Ukrajine je obezbeđivanje neophodne nesmrtonosne opreme i zalihe i zaliha, kao i usluga za podršku aktivnostima obuke. Ukrajina treba da dobije svu neophodnu vojnu opremu i obuku koja im je potrebna za odbranu svoje teritorije i svog naroda od ruskog agresivnog rata. Oni ne brane samo svoju zemlju, oni brane i naše zajedničke vrednosti i osnovne principe međunarodnog prava, izjavio je tim povodom Josep Borelj, visoki predstavnik za spoljnu politiku i bezbednost.